prijatelji, dobroveče. Odrasla sam na pričama o Tesli, čudnovatim, prepričavanim među znalcima i poštovalcima. Moj otac je bio fasciniran njim. Bio je uzbuđen kao malo dete, kada je sa iščekivanjem dečarca govorio: jedva čekam da dođe ta godina otvaranja Teslinih sanduka. Zaveštao je da ne smiju još neko vreme da se otvaraju, čovjek još nije spreman. I sad, pošto ovaj kanal ima ideju osveštavanja onoga što već duboko u sebi znamo, kroz priča onih koji su već otragali za tim, slijedi jedna od priča o Tesli. Kažu da se Tesla u jednom trenutku razočarao u čoveka kao čoveka zato što ne čini dobro čak ni kad mu je lako da to čini. To se desilo u njegovom već potpuno ostvarenom materijalnom trenutku, u smislu imao je već more pronalazaka od kojih se za svaki trudio iz petnih žila da ne može da se zloupotrebi. Ali mi svi u kuhinji imamo nož koji možemo da očistimo jabuku, ali da izvodimo čoveka. Nije nož taj koji je kriv. Kamen je vrlo korisna sprava, njome možete izgraditi kuću i još mnogo toga. Ali ako taj kamen nekom razbije glavu, ko će biti kriv? Kamen ili čovek koji ga je u akciju uterao? Struja ne zna da li vi njome kuvate ručak ili čoveka. Njoj je generalno savršeno svejedno. Do vas je. Mi u Aikidu često kažemo da energija nije ni pozitivna ni negativna. Zavisi od vašeg aparata, fena, pegle, blendera, električne stolice. U šta ćete je transformisati? Ona prosto postoji. A šta ćete vi s njom, do vas je? Upotrebiti je za izgradnju, stvaranje, napredovanje ili razbijanje. Da se vratimo Tesli. Kažu da je bio prosvetiteljski tiranin. U trenutku kad se razočarao u čoveka kao čoveka, zato što ne čini dobro, čak ni kad mu je lako da to čini, preduzimljiv kakav jeste bio, istog momenta je krenuo u akciju. Izračunao je da smo mi, generalno gledano, jedna skraćena antena između neba i zemlje sa velikom elektromagnetnom kutijom na vrhu, koja može da prima signal sa cele planete plus stratosfere. I momentalno napravio mašinu kojom je mogao to da sredi. I da svi ljudi na planeti postanu dobri. To nije samo tamo neka utopijska ideja, on je mašinu i fizički napravio. Znate ono, kao na radio aparatu koji je uzgled on napravio, okrenete na jednu frekvencu, svi srećni, zadovoljni, humani, zdravi i u dobročinstvu. Okrenete drugu frekvencu. To vam je onaj sada zloupotrebljeni harp kojim nam mrači i oblači vreme i nas. Ali, u trenutku kada je mašinu napravio i hteo da je primeni, dobio je onako veran i uveri kakav je bio direktan download od Boga, koji mu je rekao: ne, ti nisi stvorio čoveka, čovek nije spreman, nemaš pravo da to uradiš. Dao sam mu slobodu izbora, tako mora biti. I Tesla je momentalno stao, jer je imao naučnu etiku. Ali, kao što znamo, Bog ne bi bio Bog kad nam ne bi dao nadu i uputstva šta dalje. Ako znamo da slušamo, kao što Tesla definitivno jeste, Bog je nastavio direktno u Teslinu glavu. Ali, to vreme će doći. Čovjek će biti spreman za otprilike 100 godina. A to vreme pogodite sad! I tako, Tesla se od tada okrenuo isključivo duhovnom radu o kome se retko govori, a maznuti i zloupotrebljeni harp je tu da nas pritera uza zid i ubrza proces našeg buđenja pod pritiskom. Jer sad nam je već malo došlo do ovde, složit ćete se. I buđenje je neminovno. Trenirano mišiće mozga. Neko će to uraditi brže, neko sporije, ali ako ste stigli do ovde sa gledanjem ovog videa, vi sigurno spadate u one koji su svesni promena koje se dešavaju i moći promena u nama, koje utiču na svu stvarnost oko nas. To vreme je sad. Trgnimo se.
Učinimo još danas ono što možemo, lako, za bližnjeg, za daljnjeg, za sebe.